sumorni ponedeljak, dragi gledalci. Nije, dobar je, brate, nema veze. Ono, znaš kako najavljuju nešto kao kišu tamo, vikend, ovo, ono, a nije sigurno, razumiješ? Nikad nije sigurno. Ne znaš, brate, a možda sad, ono, brate, izađe sunce, nemaš pojma. Izvini, kolega, samo da se namjestim, ako ti ne smeta, samo sekund, da. Šta sad ti kažem, dobio sam danas informacije, brate, sreo sam lika, kaže, preselio se skoro. Dobro. Inače, kaže, gledao je preko 50% naših emisija, razumiješ? Ja rekao, tebe me zajebaš, jesi ozbiljno. Kaže, ne brate, što? Kaže, pa kad vidim Sevena, brate, tebe i Anđelu, kaže, kako da prebacim kanal, razumiješ? Tako da, bitno je da nam dolaze, brate, gosti, da nam dolaze gosti koji su zanimljivi. Nećemo sad da ih šećerimo, ono, gradski lik, prepuno, ne znam, iskustvo, prošlo ovo, ono. Znači, bitno je da su nam gosti face. Jesu. E, a mi generalno, šta smo imali, 2% ovih nekih... Aktuelnih, da kažemo? Aktuelnih, ne, izvini. Trending? Ne, nego to je viša klasa, znači. Excuse moi. Da, tako da, eto, mi radimo ono drugu klasu, brate, znači. A sviđa mi se baš ova klasa. Svašta sam nešto naučila preko ove druge klase. Mnogo jača priča, pa zamisli ono kao... Kupila si novi auto, kao, pa da, kao dečko mi je kupio, kao, znaš, ili kao... Kome je vruće, neka kupi jaktu, znaš. Vi se čuvaju tu jednom priliku. Zajeba. Ne, ona Dijana, ne znam kako se poziva. Didi. Didi Janković, tako je, brate. E, vidi, brate, vidi, Didi mora dođe kod nas. Znači, bez vezanja. Slažem. Ona je legenda. Apelujemo. Ona nije ni u prvoj, ni u drugoj. Svoja klasa. Ona je van svega. Znate, majke, ja nju obožavam. Meni je pregutivno. Ono što valja spomenuti kod jedne ozbiljne klase ljudi, evo mi imamo ovdje jedan VTR, ali nažalost napustila nas ime Rima Njegumir. Je, ali sećaš ono pre... Bilo je skoro. 3 mjeseca, 4 mjeseca. Bukvalno je bilo skoro. I to na Grivov rođendan. Znači, evo... Imali smo tu čast da je gošća bila Merima Njegumir i ja, brate, sam se ono stvarno ne oduševio, nego ono... Lipo si ono rekao hvala ti za trenutak. Stvarno je bio taj trenutak koji si imao sa njom. Brate, imao sam taj trenutak s njom. Znaš, ono, smeli smo se, ono, izgrli smo se, zezali se i onda kad je ona pevala, a ja sam plakao, ja sam urlao ispred nje. Ona stoji, peva i ja urlam koliko me dirnula u dušu. I stvarno je, brate, ono, bila, njen glas je jedan ono od najnežnijih vokala ikada na sceni. Jedna velika dama. Kako? Pa kad si čula nešto kao Merima Njegumir ovo ili ono, znači, stvarno, brate, sve najlepše smo mogli od nje da dobijemo nasljeđe kao publika i ništa, jedan veliki pozdrav za njenu porodicu i saučešće. Saučešće i evo, mi smo pripremili jednu od njenih najljepših pesama, definitivno ima ih toliko puno, jer ima Njegumir zbog tebe. Emisija Špic. Slow. Slow motion. Evo nas. Slow. Vratili smo se. Kolega. Pa šta da ti kažem, znači, fora je samo kod tih naših gostiju. Mislim da to jedino odvaja našu emisiju od svega, jer vidi. Znaš, ono, kad pratiš sve što svi prate, onda si, brate, pratilac. Istina. Ako furaš neku svoju priču, onda si tu unik i oni moraju tebe da prate. I to, mislim, kratka matematika. Zato ovo bez tebe ne bi bilo to, jer ti prati uvijek svoju priču i ljudi to generalno acknowledge-u i spomenu uvijek ođe. Brate, to je više zbog tebe, razumiš? Hvala ti, kolega, kako smo vidi. A i više od DJ Munja, više iza. Šta bi bilo bez DJ Munja? Viš kako me prati, brate, prati me na stop.
U stopu me prati. To je to. Kad već pričamo o tim gostima koji su drugačiji, evo imamo i danas jednog drugačijeg gosta, da kažem. Njega čekamo. Uglavnom glumi negativce neke, ne znam zašto je se to ustalilo, ali je odmah digao glavu kad je to čuo. To mi fora, brate, valjda. Dobro, sa nama je danas Miloš Petrović, poznati za sve vas, sigurno sam kao Trojpet, na Instagramu, što bi se reklo. Izvolite, gospodine. E, malagano, brate, sad će reklama. Da, da, sad će. Dobro, ne došao. Bolje vas našao. Ćao. Zdravo. Ćao. Čekaj da te pitam, ono, sad kaže Anđela, glumiš negativce. Uglavnom. Jesi negativan, brate? No, ja sam pozitivan. Pa nemoj zajebati. Po pitanju svega u životu. Mislim, na konto COVID-a, bre. Da, pa znam, volim tu sprnju, skoro sam u pozorištu napravio pometnju. U jeku korone sam na tu neku grupu kad smo radili. Pustio poruku, ljudi, ja sam pozitivan i posle 10 minuta po pitanju životnih pitanja stao tih 10 minuta im je bio pakao, znači ko je sa mnom stara, da li su pokupili, da li nisu. I rekli su mi da to nikad više ne radim u životu, tako da. Evo sad sam uradio opet, tako da izvini. Pa da, da, da. Osim toga, eto, pomenut ćemo sve te, kažemo, eto, negativce, likova u kojima si se nalazio, to je nešto što je moralo se istakne u vezi tebe. Jer možda ovaj novi lik, kad pomenemo neke nove projekte u Beogradskom dramskom pozorištu, kao recimo u Raljama života, tu si intelektualac, jeli, koji je kao malo, opet nije, kako ono, nešto si rekao, nije opet, vjerojatno neće biti opet simpatičan toliko o publici, ali ajde kažemo nešto drugačije. Što se dešava u Beogradskom dramskom pozorištu trenutno? Dešava se svašta nešto dobro i kao što si rekla, trenutno mi ta izlazak iz tog kalupa negativca, to mi se ostvaraju u pozorištu, tako da kapiram da ću sačekati još za neku ulogu što se tiče snimanja nekih da bude mimo tog kalupa, ali u pozorištu, eto, rekla si Ralje, tu igram prvi put neku ulogu koja nije baš onako da prvu loptu, što se kaže. Bila je borba velika, ali ja mislim da smo na kraju napravili dobar proizvod. Mislim, dobre su reakcije publike. Stvarno jesu, a i generalno predstave koje se dešavaju u poslednje vreme u kojima se također nalazio i ti. Da, Mississippi, Bao, svašta nešto, da. O tome se baš dosta priča, velika reakcija publika. Pa dobre su, da. Mislim da dobra je, renesansa je u Beogradskom dramskom. Imamo od nove uprave, imamo visoku lestvicu podignutu i radimo dosta, dosta se radi, ali srećom radi se dosta kvalitetno i izlaze dobre predstave, tako da ja sam srećan što sam deo toga. Jeli, Burazir, da te pitam, u toku predstave, imaš nekad ono prostora za po milimetar da ubaciš neku improvizaciju u svoje, ono, neku reč, neki tekst malo da izvrneš? Pa imam, improvizacija je, naravno, većina glumaca voli improvizaciju. Ima ljudi koji ne vole, znaš, ono, kad se dogovoriš sa njima, pa ne vole kad improvizuješ od kolega, neki dan. To su ovi što su baš školski, ono. Da. I onda ih to izbaci iz ravnoteže, znaš. I onda, ali zapravo ja obožavam improvizaciju, ja sam ceo život baš voleo. Ali, naravno, improvizacija je dozvoljena dok prati kompoziciju. Odnosno, kao u džezu, kada ono uzmu da džeziraju, prati se kompozicija osnovna. Ne možeš da džeziraš neku drugu osnovnu kompoziciju. Tako da ima. Slušaš hip-hop? Pratiš mi? Pratim, da. Ima jedan taj old school film, Paid in Full. Nisam gledao. To moraš da gledaš. To je brate, baš legendaran film. I sad skoro je objavljeno kako je ovaj Baja, brate, u sceni, kako se zove, bože, nije Jadakiss, nego Jules Santana, trebao je samo kao da priđe liku kao šatro da ga nabode u kolima i da mu uzme pare da se okrine. Pošto je scena, on duguje neku lovu, ovi sede na stepeništu, ono, ispred zgrade i kao, i brate, on je došao, gruno ga je, stvarno ga je zabao i još, o, to je van scenarija, to je on ubacio u pristavu. Isčepo ga, izvuko ga, vrate, kroz prozor, iscimo ga da se skine, go, razumeš, i našutirali ga ono, i vrate, ovi snimaju i niko reč nije rekao kao stani ili nešto da se prekinula scena. Ja ne znam šta je ovom bilo, znaš,
Valjda ga je pukao momena da kao to mora da ode, brate, skroz kako jeste. Samo da li je najavio ovome što će da ga pegla? Pa da mu najavio ovome. Ne bi to bilo to. Dobro što nisu prekinuli, što su ga uvatili u momentu kao teraj. Da, da, a još ja će ovaj baš toga što je popio, ispratio je i on kao, znaš, nije i on kao, brate, koji ti kurac, kao nije ovo u sceni, nego je odglumio i on do kraja. I, brate, tako se snimila legendarna scena. Možda najjača scena, da, verovatno. Pa tako nastaju najjače scene, što? Super je što je bio profesionalac do kraja, razumeš, pa izdržao tu njegovu improvizaciju. Da, nije bio sam to na Jules Cameron, ma ne znam ja ko. Dobro, da, ne bi. Ali uglavnom, ovi... Pa ne dešava se baš takvih improvizacija kod nas. Ne bi bilo vredno. Konkretno sad, ako smo već pomenuli i Ralje, intelektualca, na primjer, taj jedan deo gde ja držim neku zdravicu, sam ja napisao cijel taj tekst. A to je zapravo moj najduži monolog u cijeloj predstavi. Ja sam napisao tu zdravicu iz lika, ali i to uvek je jako dobra reakcija na to. Tako da, eto ti improvizacija, dok prati kompoziciju, može bude jako dobro. To se žargonski kaže ne vadi. Ne vadi. Definitivno jedan od angažovanijih glumaca trenutno, ili dramskih umetnika, ajde, kažemo kako god, ali kad se vratimo neki sami početak, Milušev, to je, ti si Šumica, ili tako? Ja sam Šumica, da. Ne, reci. To mi je jedan definitivno od omiljenih krajeva meni. Ja sam bila tu u Tetovskoj 3 godine. A gdje si ti u Tetovskoj? E, sad sam na Vračaru, sad sam ispod Beogradskog dramskog. A gdje ćeš na Vračar? Naravno. Ali sad kad sam već, kad se šetim tog kraja, generalno Šumici i cijeli taj dio, to je stvarno možda jedan meni, makar od najljepših dijelova Beograda. I generalno to tvoje odrastanje, ajde da kažemo, kako mi je rekla ova Marina, naša koleginica, isto lik iz kraja jednim dijelom, više manje. Pa jesam. Kako je krenula cijela tvoja priča, kako si stigla od glume, jer ipak nisi samo direkt uleteo u to? Pa nisam, da, nekako stihijski. Ja sam, kao što si rekla, odrastao tu u tom kraju. Hvala ti na... Volim kad čujem da neko drugi kaže, razumiješ da mu se sviđa, što ja volim svoj kraj. Delom sam i Čuburac, jer su mi baba i deda sa Čubure i tamo sam proveo dosta vremena. Imam dosta prijatelja sa Čubure, Ćale mi sad tamo živi, tako da... Ali sam zapravo živeo ceo život u Šumicama. Gluma, u suštini, kako si stigao do toga? Nisam projektovan za glumca, nemam nikoga u glumi, nikada u kolenima unazad, jeli? A kad je došlo vreme da upisujem fakultet, tada promenio sam 4 gimnazije, bio sam nemirno dete, vamo tamo, nisam baš bio ja. Bio sam u fazonu da ja pauziram na jednu godinu, 2 dana, ne upisujem ništa, da malo odmorim od srednje škole. I osnovne kuće, pa nije, mislim, osnovna srednja vezano, da je malo oladimo. Novi Pazar, na primjer. I uvijek Tubri. Da. Naške. Da. U svakom slučaju pokušam da, aj kao šta bi mogao, aj probam glumu. I srećom, hvala Bogu, upišem. Jo, vidi dokle se stiglo, stvarno. Uloge razne koje trebamo pomenuti. Ali nisam odmah krenuo se bavim zapravo glumom. Snimio sam prvi sa svoje klase film Šišanje, to je bila 3. godina. Studija i onda sam u 3. sam isto krenuo da radim hidroizolaciju sa Kevom i onda me to sam radio 6 godina. Uopšte se nisam bavio, nisam bio u Beogradu, dosta smo po Srbiji živeli. Šišanje, ono? Šišanje, da. Film? Film, da. A tu si je? To mi je prvo, da, prva. Da, među onim Skinasima je. Kuk si godine ima tad je? Urke, tako je, bravo, svaka čast. Voljela se ja taj film, dobro film. Imao sam, pa ovo je treća faksa, znači koliko je... Koliko mu to dođe? Brate, 16-17. Nije bre, kuću. Ne, pa dobro, faksa. Faksa, znači 18-19, 21, na primjer. Da. Jeli, a brate, se sanko nekad u Šumicama? Sankali smo svi za moje zgrade. Nisam kod 11. Znaš, iz 11. ona staza i ono drvo na sredini što ide ovako. Što Račva, znam. Gde se svi zakucavaju drvo. Pa i ja sam se znam. Ali nije, mi smo imali iza moje zgrade, iza nove, tako je zovemo, i u kraju smo imali na sličugama smo dosta, od gajbara, od gajbice se, znaš, paravio se 100%. Tako da smo to peglali i imali smo jedan moment, 2-3 sezone, poklopac od kontejnera onih zelenih iza Janka. I skine se poklopac, idu po dvojicu. Ekstremno. I ono dvojicu te zaguraju i dvojica idu i to je bilo ono... To, brate, može i da se rentira sad u kraju. Bukvalno. Dobar biznis, ono, znaš kao. Da, skineš, samo što nema više... Sad su ovi plastični. Da. Samo su bili i plastične smo, nismo metalne. Aha. U plastični.
I bila neka bandera kuća, a ne možeš da upravljaš ti, znaš, kako ti zalete, pa ono krene u rotaciju, u centrifugu. A zamisli s metalnika. Da, s metalnim bi bilo. Nađe se neko na putu, kao... Ćao, nema ga više. Happy three friends, da, ovaj pakao. Uglavnom, evo, samo još malo da se vratim na priču. Evo, definitivno, čega ovdje najviše ima jeste serije Klan, koja, ajde da kažem, ako vas izrazim, da se izdvojila definitivno od ovih serija koje su vezane za taj kriminalni milje, ajde da kažemo, drugačiji neki trip i pristup tome svemu. I reakcije publike su generalno dobre. Jel se završilo sad? Jeste vi završili? Upravo smo i završili. Tako, jel? Prekjuče. Uboli smo, evo, pravi moment. Prekjuče, bila je zadnja klapa u subotu. Dobar jedan projekat, stvarno, eto, kako se tebi čini možda stvaranje ove serije? Dobra je, da. Dobro si to rekla, Boban Skerlić, reditelj, ima svoj specifičan pristup svemu tome. I jako se, onako, ja poštujem ga jako kao reditelj, jako je dobar za saradnju. I mislim da je napravio dobru stvar, drugačije, iz drugog nekog pogleda on predstavlja sve to što se dešavalo. Zemunski klan je u pitanju, kao potka za priču, nije kao preslikano sve, ali ono, glavni likove nose biografije ono, istinitih likova, jeli, ali ima i izmišljenih likova i situacije i tako dalje. Što se tiče cijelog klana, meni je, jako smo se dobro zezali, bilo nas je, pošto uvek ona, ekipa klanovaca je bila jedno 10-12 ono, ludaka, svako na svoj način, svako drugačiji, svako iz svoje neke priče. I jako smo se dobro sastavili i bilo nam je jako dobro zezanje. I samim tim je to sve lakše padalo. Da. Bilo je i teških momenata i overtime-ova i tako dalje, ali smo ga izgurali do kraja. Od maja smo snimali do sad, 6 mjeseci, dosta je dugo bilo. Da, jest. Dosta dugo. Tako i, da... brate, kad se završi snimanje, jel ono se nalazi neka poljana, ono kao neka ravnica, chill, ono, mislim, jer ti nedostaje. Pa, iskreno, u prvih ono mah ti bude i jedva čekaš da završiš i onda kad završiš malo, kad prođe vremena, skapiraš da svaki taj moment i to i kad se snima od 5 ujutro, od 4 i to sve kad je teško ovamo tamo i bude, ali ti onda poslije fali nekako taj kontakt sa svim tim ljudima, razumiješ? Pre svega ja, što se mene tiče za ljude. Ajde, super i za projekat i šta smo snimali, ali pre svega kako smo se zezali, koje smo vreme provodili. Tako da ono, nekako zapakuješ tu priču i skapiraš da je to, zatvoriš i čekaš sljedeći neki projekat, to je to. Pa dobro. Ali falić. I svakako da, odmor, evo, planiram u četvrtak, idem u Crnu Goru, malo kući dole da odmorim i igram neke predstave početkom decembra u Crnoj Gori, tako da sam spojio lepo i koristio. Pa to je gotiva, brate. Pa da. Da ono ispoštuješ. Pa da, malo. Odem kod Kjeve, malo odigram neku predstavicu i... Evo, ovdje što se klana tiče, imamo odgovore na komentare, znači režija klan, odgovore na komentare, špic, ako može. Čisto krenemo s nekim veterovima. Vi ste najjača ekipa na cijelom svetu, nemam komentara. Hvala, ovo je dovoljan komentar, stvarno. Ono, hvala. Srce, što bi rekao, keba i kako da... I lepa. I lepa. Pomaže Bong. Bong ti pomogao. Ja sam Uroš, vi me znate kao Šturma iz serije Klan, a došao sam da odgovaram na vaša pitanja i da reagujem na vaše poruke. Ja sam Miloš Petrović Trojpec, znate me kao Kamivicu iz Klana i došao sam da odgovaram na vaše komentare. Gospodo, sve pohvale odlično donešene uloge. Brate, ja sam svoje uzeo ujutru, stavio je u gepek, zatvorio gepek, prikještio sam i otvorio gepek, ubacio, vratio, došao na snimanje i pazi. I svi su bili zadovoljni kako sam doneo ulogu. Ali eto, hvala, mislim. Hvala, stvarno, da. Zašto Baća Šturm nema Instagram? Da. To sam ja trebao te pitan. Pa, jako sam, ja spetljam se s telefonom. Dobro. I nisam uspio nikada da instaliram, a pre nego što sam instalirao, stavio sam, znaš ono kad staviš prst da ti očita da možeš. I ja se tu isekao i nije mi isti, brate, kako se zove, otisak i sad ne mogu nikada uzmeš. A imaš i Nokia 3210, pa ne ide aplikacija. Update-ovo sam, tako da šta ću, eto. Brate, ne možemo da ubijemo Keovi svuda. A Keovi, ja kao Kamivica. Da. A onda je Blate, nije... Ali vidiš, znači niste dosledni u liku. Ne može, u konsultaciji sa Bobanom Skerlićem, ja sam imao nekih par predloga,
od kojih je jedini ostao i preživeo taj predlog da Kamilica bude Kamilica, a ne Kamilica. Šturm i Kamilica ludi ko strujomeri. Nisam čuo strujomer. Strujomer. Ludi ko strujomeri. Dobro je bilo ono u školu, ali kad upadamo tamo, ono pa preko... To je bio dobar gas. Jeste, da. Za malo nismo popadali, brate, su oni, brate, jer je bilo klizavo, ladna šipka. Ladna šipka, pa se prebaci, pa je visoka. A ja gladan! Jeste, bili smo gladni. Pitaju malo za nastavak snimanja. Tererere, tererere. Ljudi, nama ne pričaju puno, zato što realno progovorili bi svima i sve, ono, čuvaju to malo. Čuvaju. Da, ne smeju da nam kažu, znaju da volimo da se izlanemo. Tako je, ali realno sa sigurnošću znamo da će biti nastavak. Nastavak, tako je. Na proleće. Proleće, na proleće. Na proleće. Krećemo snimati na proleće. Pa sad kad se montira. Eto, pa vi vidite. Već smo mnogo otkrili. Da nema ko zgodnije od Kamilice, pita. Gledaj, hvala lepo. Dobit ćeš neku ponudu za brak. Ja ne znam, stvarno, hvala puno. Pa ima zgodnijih, ja mislim... U seriji, ko? Pa, na primer... Ja sam pročitao mnoge vaše knjige, ko na primer... Ovo je jedna psovka iz serije koja je... Ja svemo da pročitamo šta je napisano. Kaže, p***a ti mačetina. To je Sone Šakal, naš brat. Njegova replika, tako je. Da, koji je... Kad idemo zajedno i tamo... Kad dobijamo onu gajbu tamo, da, i uzimamo kompjuter. Kompjuter. Kad on uzme samo monitor. Ne ponese kućište. To je kakav bolid je. Nadam se, ljudi, da smo se svidjeli odgovori na pitanja. I hvala vam na vašim komentarima i reakcijama. Tako je. Srdačan pozdrav od Kamilice. I Šturma, Šturmilice. Vidimo se, čao. Ćao. Preslatki ste, stvarno, nema što. Možda je čak i gotivnije za ovaj klan, ovako neko moje mišljenje, što je ta neka ekipa, svi ste mlađi, svi niste sad nešto, da kažemo, da se izrazim, ultra poznati, nego se gradite i dalje nekako. Jeste, mislim da je to doprinjelo da ova serija bude ovakva kako da povezi. Pa jeste, da. Zapravo je to negde i Skerlićeva zamisao bila, pogotovo za glavne glumce. Pošto igraju Nedim Nezirović i Aca Dimitrijević, koji još nisu, kao što ti rekla, nisu potpuno afirmisani i trebali su mu likovi za koje se ljudi neće vezivati u odnosu na ono što su pre radili, nego da im ovo bude, nazovi, prvi veći projekat. Dobro, realno što se tebe tiče, ljudi su se vezali za Sukijev. Jes. Baš dosta što se tiče južnog vjetra. Brate, izgledaš ko Rodriguez neki, ono, nisam te ne izvalio, ono, ukolno gledam desiti, ono, u brkovima, kako se zove režisir? Skerlić? Boban Skerlić, da. Brate, ono ko Sker... Kao neki Sker lić. Kao, znaš... Fenomenalno. Ne, ono, uplašeni lić ili lić koji te uplaši, ono... Sve jedno, Sker lić. A što lić? Pa ono, lik. A lik, aha, kao... Sker lić. Kao Sker... Da, da, to to. Sker lić, brate. To je dobro, bre. Urli za skenje. Eto se... Da se vratimo na taj južni vjetar, u suštini to je nekako počelo da se dešava tebi u smislu. Društvene mreže su gorele, sve je gorele kad se pojavio taj južni vjetar i tvoj lik. Gdje glumiš Sukije, šefa obezbeđenja, Golubov, sve vas koji ne znate. Stvarno to je možda bilo ono gdje si se ti pojavio kad taj neki negativac i ako nisi, tu je krenulo sve se šalo. Kako je to bivanje u Južnom vjetru bilo za tebe isto? Znamo već kakav projekat, evo izašao, ubrzanje sad i cijela. Pa da, to je sad već iz ove perspektive potpuno drugačije nego kad sam ja. To je bilo ono, nismo, nije se znalo šta će od toga biti, jel? Prvi deo je uvijek prvi deo. Ali ovaj... Ja zapravo mi je prva uloga veći projekat su mi Senke nad Balkanom i gdje se ja upoznao sa Avramovićem. Jer je Avramović na par epizoda bio, učestvovao malo u asistent režije i tako dalje. Dolazio je na set. I tu smo ostvarili kontakt i onda kao pričao mi je ta kao snimat ću Južni vetar, vamo tamo. Rekao kako bude trebalo zovi, vamo tamo i na kraju se čujemo. I ja dobijem Golubov momak broj 1, tako se zove u scenariju. I postoje Golubov momak broj 2, jel? I na kraju, eto, snimanje isto bilo... Snimili smo prvi deo za 6 nedelja, što je jako kratak period. 6 nedelje trajalo snimanje samo. Ceo film? Ceo film, da, ceo prvi deo. I tipa, pošto je isto tako početak je, i još se nije znalo, bio je taj moment da je zatvorena finansijska konstrukcija bila za tipa 4 nedelje snimanja. I da su dve bile u vazduhu, pod znakom pitanja, pa kao krenuli smo... Kao na žickanje, ono dođete na set kao, brate, ili imaš dva soma, kao... Skrpimo za sutra.
A ne, dobro, mislim, nije to, znam kao informaciju, razumeš. I negde tako, bilo je ono, a kad dođemo, snimamo dok imamo, pa kao šta bude, bude. I negde su na sred snimanja našli još, neko se tu uključio od sponzora, vamo tamo i snimio se film na kraju iz Cuga za 6 nedelja. Tako da je u svakom slučaju meni nekako su veće reakcije bile na tog Sukija, odnosno na tu ulogu, iako je uloga u Južnom, u Senkama ovog Stavre, nazovi veća uloga. Da, da. Ali je Suki očigledno ostavio... Ostavio si utisak vam. Jeste utisak i ostavio i mnogo je komentara bilo i tad je zapravo taj neki... U kombinaciji sa Senkama nekako dovelo do toga da sam eto kao prepoznajem. Što se tiče Senke na Balkanom, generalno kad se pojavila ta serija, tu je kao bilo naznaka nekako za napredak srpske kinematografije i svega serija, svega što ide i filmskog i ovoga i onoga. Definitivno, po meni, jedna od najboljih serija. Po meni to je najbolja serija. Da, ima ih stvarno dobrih sad zadnjih par godina, stvarno snima više nego zadnjih 30. Ali po meni to je, po mom odabiru, to je najbolja serija naša. I te Senke su postavile neku lestvicu novu. I stvarno, ne znam što sam učestvovao, čak i kad sam gledao Senke, znao sam scenariju, čitao sam scenariju i pogledao sam svaku epizodu u dahu, kao da ne znam o čemu se radi. Bio nam je Badža, znaš Badžu? Znam, da. Badža je bio tu i on je meni pričao, mislim, privatno, koliko je ozbiljno snimanje i cela priča. Povratio svaka čast Mekim i ono, znaš, za taj projekat. A sad ovo s Južnim vetrom, mislim, logično su veće reakcije, malo publika onako više na društvenim mrežama, verovatno, aktivna, pa ono... Da, da, da. Ispraće, pa mislim, drugačije za, kako bi ti rekao, već imaš preduslov neki, znači to je sad nastavak nečega što je bila uspešan film i serija i tako dalje, tako da već imaš... Mada ja iskreno mislim da je to jako, to je veća odgovornost onda. I onda trebaš da ispoštuješ prvo sebe i ljude koji će to gledati i ljude koji vole Južni vetar, time što neću dozvoliti da se ta priča ni u kom smislu malo ne rasuje, kako ti rekao, da zadržiš tu neku snagu. A što više delova imaš, ja mislim da je to veći problem, da je to teže, razumiješ? Pa ono kao, brate, aj opet neka pesma ko Keško lice. To ti je to. Ne može, brate, to je to. To je to, ne može. To dođe pa u bode se vodiš. Vidio, znaš da nisam gledao prvi deo, brate. Filma, Južni vetar. Bio sam u Beču i... Bili smo u Beču na promociju, brate, mogu si i tamo da... Pa dobro, nisam ja tu... Nisam ja tad bio u planu. Nisam bio u Beču, kao bio sam u Beču. Nisam bio tad u prvom planu, a sad sam u petom planu. Da, plan B. Da, nego šta je bilo tu neki tržni centar i neki neboder, ne znam ja kako se zove, nešto nije Hollywood, nešto tako. Uglavnom, brate, ja šetam kad buf, Južni vetar, znaš, bila premijera. I bila neka projekcija, nešto u 11:30, jer žena, ja s klincem, ovo, i rekao je, a mogu sam liftom se spustim da gledam. Nema veze, otišli u klub. Nego, brate, kucam preksinoć na YouTube-u, rekao da vidim ili ima se gleda, nema, brate, nisam ogledao još prvi deo, majke mi. A, brate, ja bi ti preporučio pogled, zato što mislim da... Nisi pitao pravo osobu. Ja sam ostala na prvom dijelu. Ja isto nisam. Sad sam bio na premijeri ovog ubrzanja, ali seriju između ovo nisam pogledao. Da, ni ja tako. Nemam HDMI, brate, naš od 6 metara. HDMI. HDMI. Da, lo. I Pirate Bay. Nije povezano, razumiješ? I onda gledam samo preko YouTube-a Chromecast, razumiješ? A drugi deo sam imao onu najlegendarniju premijeru u Ada Mallu sa požarom. A, ovo sad, da. I nisam se... Pa da, brate, bio sam. Bio si, izašli ste posle... Da, i ovi pričaju, ovi cerak, oni se vratili posle 45 minuta, druže. Ko će čeka, ja mislio... Pa bili su ovi da se, pošto idu na poklon, to kad su premijere, ja sam, mislim, u Komak dvorani je bila ta prva projekcija, i kao kad su završili, kao je idemo do Ada Mola, kao bio požar, kao tamo gledali ljudi isto projekcija, kao i tamo da se pokloni. Rekao, pa gde idete ako je bio požar, sad razumeš? Pa mi izlazimo na balkon i sve čekamo kao ovi u hodniku, kao ba brate, kao sad došli su glumci da nas pozdrave. Mi izlazimo ništa, brate, pljugica i kao aj čao. Kada je bio požar, kada je bio poplo, bio je kadamolo. Kadamolo.
Dobro. Abramovski je ono, opušten skroz na snimanju ili nije, ono, ne sluša nikoga sa strane? Kakav je tip ovako? Pa, ok je za saradnju. Okay. Meni on snimao spot na ulici još 2005. godine, ono, tad sam sarađivao s njim. Aha. I ovaj, znamo ga ono, baš dugi niz godina. Nisam ga vidio kakav je na snimanju filma. Ja rekao, bre, Avro, evo, pa mogu sam budem barem neki statista tu, ono, kad proleće auto. Znaš, pa da kažem fanovima da pauziraju, ono, da me vide. Znaš, međutim, ništa, vrate, iskulirano se. Ja. E, kad smo već kod Južnog vjetra, reži, ako može, Miloš Petrović, Južni vjetar, i da nam vežete to za Senkama na Balkanu, sedma epizoda. Eto, kad smo već pomenuli dva velika ostvarenja, gdje možda tu sve buknulo, ajde, da kažemo, reži, ako može. Odatle je krenulo. Storović nije radio sam. Ja samo započeo, a neko će drugi to završi. To su partneri osim oca. Opisni su to ljudi, fanatici, sekte. Moraš da nam pomogneš da nađemo tog Kaluđera, on je ključ za sve. To ime da zaboraviš. Nešto vam gadno spremno. Braća moji, vi je znajete zašto smo ovdje. Gdje je Mara? Ona kurva, šta mi što date, te i sam vidio? Imate 3 minuta, ni sekundiš. Čovjek, šta te pitam? Gdje si, Kercegovac? Ota za sada, uklodi! E,
Viđali smo dva lika koje ste voljeli. Kadrovi malo iz Južnog vjetra, malo senke na Balkanom. Ja bi samo malo skrenula sa glume. Mrviću samo. Evo, sada ću se nazvati treneru. Gdje si treneru? Šta se desio taj neki moment gdje si ti odbatališ sve da odeš, da budeš trener, to je to? Da, to je pre senki. Znači, kad je ona građevina ta koju sam radio neko vreme pukla, onda sam malo se našao tu. Ja nisam dokon čovjek, znaš, i ne mogu da, nikad nisam sedeo nešto i čekao, nego... I kad ne ide u tu stranu gdje hoću, šta mi dolazi, ja to prihvatam nekako i... Ceo život sam u sportu nekom nešto se bavim, treniram i... Pošto mi prijatelj drži, komšija Zoki, drži teretanu u sportnom centru Vračar, Pro Gym. I onda su joj malo, ajde, ja sam uvijek bio ono šipka, kraj, zgips, klek, propadanje i boks, to je bilo moje. I ono, sve koji su išli u teretanu, mi smo ono kao vidi, aj, kao tu šta ti nešto, ono, pumpate, razumeš? Uvijek smo prozivali ono koji ide u teretanu. Mislim, ono, sprdali. I na kraju me navukoše i ja to zavoleh i ono, to mi je sad ono standardni deo nekog ciklusa u treningu. I volim teretanu i rad sa pegovima. I umeđu vremenu, nekako, pošto sam kao vezao se i trenira, ajde, rekao, znaš, malo sam video da bi ja to mogao da profesionalizujem. I upišem FISAF, licencu, sve je nekako spontano išlo i završim drugi nivo, odnosno to je 10 meseci školovanja. Znači, 6 je prvi nivo, 4 je drugi. 6 meseci i budem na kraju, znači dobijem tu licencu za personalnog trenera FISAF-ovu koja je ono prihvaćena u ne znam koliko stotina zemalja. I trebao sam da idem u Dubaj da radim kao trener, pošto FISAF sarađuje sa, ne znam, imaju svoje konekcije sa teretanama u Dubaju, u Njujorku, ne znam ja gde već. I ja sam se bio negde odabrao kao Dubaj i manje više sredio sve to i mesec dana pred odlazak, to je bio, znači leto je. Niko ne ide u Dubaj u avgustu. I rekao, aj sad čekam septembar to, pa ću da idem i u avgustu me zove Bijela za senki. Eto. I ja kao važi oču. Kakav saver, brate. Da. Bukvalo. Mislim, brate, stvarno si glava, ja nisam imao pojma još i trener, licenca, sve ovo ono. Za malo da, za malo da. Mi planiramo, Bog nam se sme. Zašto je ovo najviše pominjem? Ja kad sam se baš vratila, kad smo se vratili s odmora, kad je krenuo špic, opet se dešavao taj svjetski dan boksa, koja je bila baš dobra organizacija Rusa ovdje. Na trgu se to dešavalo nešto. Također, nedugo nakon toga, sad skoro se zapravo dešavalo to svjetsko prvenstvo u boksu. Si bio i ti, ako se ne varam, Viktor Savić je bio tu, Eli, Smoke Mrdeljano, ekipa cijela je bila. Kako je bila organizacija? Tu je to čisto malo nešto nam kažeš više o tom svjetskom prvenstvu. Sjajno organizovana. Meni je žao što ja isto nisam mogao da stignem, jer su mi sve nekako predstave i putovao sam na gostovanja, imao neka snimajuće. Svakako, samo sam došao tu finalnu noć, zadnju noć. Biković je bio tu u organizaciji, mislim, od starta ispratio i dao marketinšku podršku i tako dalje. Tako da smo i Smoki isto napravio sjajnu stvar za to prvenstvo. I tako da sam, to su mi prijatelji neki i nekako sam ono znao da ću otići. Ja volim boks, obožavam boks i kum mi je trener boksa i tako dalje. I nažalost sam samo stigao da odem taj zadnji dan, ali mislim da je najbolje organizovano svjetsko prvenstvo u boksu koje sam ja ikada video, iskreno, pogotovo što je kod nas. I mislim da je to bilo baš na visokom nivou, da su bili jako poznati gosti i bokseri iz celog sveta. Tako je bio i onaj dan boksa, isto dolazili su neki nevjerovatni bokseri. Mislim, sad su Rusi izjavili da će definitivno u Srbiji od sada, od ove godine, se itekako stavlja akcenat na taj, kažemo, najstariji sport, najvažniji sport. Da ne bude da pričamo mi samo praznu priču, imamo ovdje bok sa trojpecom, čisto da pripreme kolege. Samo da kažem, brate, moj kum je trener boksa. Kumovi. Ali Roy Jones Jr., što sam upoznao, to mi je najdrži. Da, jeste, stvarno. To mi je omiljeni boksa, da. Ja, brate, Steven Seagala nisam upoznao, brate. Svi su se slikali sa Stevenom. Ja nisam jedini bio. Steven, nisam ni ja. Roy Jonesa slušam, brate. To je ono Steven Seagala. Dobro, ja mu znam, gledao sam u mečeve ceo život, obožavam ga, on mi je omiljeni boksa. Da, legenda, ali, brate, ozbiljan reper. O, da. Jel, to je ono Steven koji se pucao u enu, Steven Seagala. Seagala, brate.
Reži, ako ste pripremili bok sa trojpecom, molim vas, ako niste, pripremite. Miloše, za tebe se priča da si u treningu od malih nogu. Koliko se tvoje interesovanje i da li se uopšte interesovanje za sport menjalo tokom godina koje su prolazile? Pa, u principu je menjalo se toliko što sam postao sve okoreliji i okorelije. Znači, bukvalno sam sve manje gubio tu neku granicu kada ne mogu na trening, a sve sam više ono išao u granicu da treba neko mi kaže ajde odmori danas, kao preskoči jedan dan. Tako da sam ono, uvek sam, što se kaže, u nekom treningu počelo iz kraja na šipci, što se kaže, to će svi prepoznati taj izraz, na zgibovima, propadanjima, sa boksom, onda teretana i onda sam implementirao razne neke stvari, između ostalog i preko FISAF-a licence koju sam završio i dobio. Dosta toga. Dosta toga, dosta toga u tom sportskom CV-u. Pa da, otprilike negde sam svoj hobi na neki način u jednom trenutku života odlučio da prenesem da bude poluprofesionalna stvar, jer me interesovala. I vezano i za ishranu, i za tipove treninga, i kombinacije, vežbi, itd. Tako da sam negde, mogu da kažem da sam hobi doveo do toga da mi bude skoro kao profesionalna stvar. Kada si zavoleo boks? Kada si se zaljubio u njega? Pa ko klinac, to je bila početak srednje škole sa drugarima, sa Čugure koji su bili u Zvezdi i onda sam nekako sa njima, prateći njih, i zavoleo boks. Posle smo imali jedno vreme, sam sa njima bio u priči, što se kaže, kickboks klub Čugura koji smo otvorili na Čuguri u Milici Pavlović školi. Tako da smo i vodili neki klub jedno vreme, zajedno zapravo moja dva drugara i kum, a ja sam tamo bio neka ispomoć i neko koje dovlačio i ljude sa strane i tako. Koliko često treniraš? Pa, kažem, često treniram i dešava se da u nedelju dana imam i 6-7 treninga, u zavisnosti od ciklusa i ostalih obaveza koje imam. Ali mi velika je pomoć i veliko olakšanje to što sam zapravo, svi moji treninzi su negde vezani za ljude i prijatelje koji drže između ostalog i teretane i fitness centre, sale ili drže treninge, tako da imam dosta bliskih prijatelja koji se bave trenerskim poslom ozbiljno. Između ostalog, danas smo, ovde smo gosti mog dobrog prijatelja Miloša Ogrinovića Ugrina u Jerkoviću, koji ima ovde salicu i drži combat fitness, combat, cardio box, fitness, treninge individualne. I topla preporuka za sve koji žele da počnu. Sjajan momak, dosta dobro zna da prenese znanje i izvolite, dobrodošli ste svi ovdje. Vidimo po tebi da je sve u redu. Da, držimo se. Reci mi, koga bi pozvao da ti izađe na crtu? Uf, pa nećemo, opa, idemo krupni sada. Pa sam malo dok sam... Kad sam te malo opustila, sad ozbiljna pitanja. Pa dobro, ajde, ne bih sad nešto, više bi neki prijatelj, ajde da kažem, ako me pitaš iz mog okruženja glumačkog kolega, uvek sam rad da vidim mog prijatelja Viću, Viktora Savića, Andriju Kuzmanovića, Acu Radočića i tako dalje. Miloša Bikovića sam već, mi smo već radili tikve, tako da smo već prošli taj jedan deo. Od njega si prvo trenirao, je li tako? Ti si trenirao i svoje kolege zapravo. Na neki, da, jesam, između ostalog njega, ali tada još nisam imao licencu, znači zapravo nisam znao da ću ikada kao preći u taj profesionalni vid bavljenja sportom. A kako se Biković snalazio na treninzima? Je, pa Biković je... I otkud to da njega treniraš? Pa to je... Boks. Rekao si da tada nisi bio trener. Tada nisam bio. Zapravo je to bilo u skopu priprema za Kad su cvetele tikve predstavu koju smo 2014. počeli da radimo. Jova Jovanović, taj momak koji nam je bio trener. Prvi trening sam ja došao, uzeo vijaču. Krenuo preskače vijaču, on je ovako stao, pogledao me i prišao mi i kaže, dobro, znači ti vidim treniraš. Ja rekao, pa ovo, pa malo. On kao boks, kao, ja rekao, da, sve. Video me, prvu rundu smo odradili, posle treninga mi rekao, slušaj, pošto nas je bilo 15-oro, on je rekao, ja ću sve ove ostale koji manje treba da nauče, a ti si sam sa Bikovićem i samo ti i on radite i samo ono, što više može, što mu više prenese. I tako je i počelo. Posle smo imali privatne časove, on je cimo. On je jako bio, kako bih rekao, otvoren da nauči, Miloš, što je velika prednost za svakog čoveka, da nije ograničen time da ja znam kao ne treba mi. Tako da je bio spreman da nauči, imao je teo da odvoji vreme, tako da mi odvajali smo mimo tih treninga, smo radili privatne treninge i na neki način sam tu prvi put i bio trener. Između ostalog sam trenirao fitness, Anđe Jovanović, Marka Janketića, to su kolege, prijatelji koji su prepoznali da ja tu možda mogu nešto da im pomognem.
Tako da smo bili onako na tom nekom isto odnosu. Pa desilo se... Kako si završio kao trener? Pa zapravo za malo da završim kao trener, jer sam od nemanja posla i viška vremena, išao sam na kastinzi i tako dalje, to nešto nije bilo uspevalo. I odlučio sam da upišem FISAF. Završio sam, znači to je prvi nivo je 6 mjeseci, drugi nivo je 9 mjeseci. I zapravo kad sam završio taj drugi PT kurs FISAF-ov, sam trebao za mjesec dana da odem u Dubaj, da krenem da radim kod trenera, već sam imao neku, što se kaže, kombinaciju, već sređenu neku priču. I dešava se da 15 dana pred odlazak me zove Dragan Bjelogorić Bjela, ovim putem ga isto pozdravljamo, i zove me da radim senke nad Balkanom, da radim Stavru, i od tada je sve istorija, što se kaže. Ne odoh ja da radim kod trenera, ostao dok ovdje da budem glumac. Sudbina. Da, sudbina. Mi planiramo, Bog nam se smeje, tako kaže. A dobro. Rekao si na početku razgovora da dosta pažnje posvećaš ishrani. Koliko je zapravo to sve bitno? Mnogo je bitno. Bitno je za rezultat, jer svi mi možemo da treniramo isto, manja ili veća opterećenja, manji broj ili veći broj ponavljanja, ali zapravo vrhunski rezultat razlikuje to što radimo van treninga. Znači kad završimo trening, kako se hranimo, kada spavamo, koliko spavamo i ostalo, koliko se istežemo, koliko vodimo računa, kada nismo na treningu. I zapravo ishrana je nešto što bi, ako želimo već da napravimo i da imamo maksimalni benefit, što vizualno, što iznutra, što se tiče treninga, trebalo bi da prati ishrana i naravno dobro spavanje, što nije lako, naravno treba to sve uklopiti, ali definitivno maksimalni rezultat dobijemo kada implementiramo sve te stvari, znači i ishranu, i odmor, i trening dobro. Znači džabe nam trbušnjaci ako ne jedemo kako treba. Pa zapravo ne znam koliko ćemo imati trbušnjaki ako ne jedemo kako treba, za trbušnjaki je baš bitna ovaj... Ne, pa to kažem, džabe vežbe. Džabe plenkovi, džabe, mislim nije džabe, radimo tu na snazi, ali ako ćemo da imamo vizualni efekt kao six pack i to što se svi sad lože na to, to mora da prati mnogo dobra ishrana, baš dobra ishrana. Od danas ne jedem testo, ne jedem pljeskavice, čokolade. Pa makar za početak smanji. Nemoj da režeš, svi su to pričali uvijek da ne valja ni naglo seći neke i loše navike, treba ih polako svoditi jer i to zna da bude stres za organizam, a ne smemo da imamo te vrste stresova. Pretpostavljam da dosta vodiš računa i u imunitetu. Pa da, trudim se, iako najgoru stvar za moj imunitet zapravo uglavnom rade snimanja, jer je to onako dosta naporna stvar koja zna da traje dosta dugo, gdje nema mnogo momenata kada možemo da vodimo računa o ishrani, o tome da li smo odmorni, vezuju se snimanja sa snimanjima, pa nemamo vremena da spavamo, pa ne jedemo dobro, u suštini to su neke stvari koje malo, onako što se kaže, čine lošu stvar za imunitet. Eto. Onda je tebi ovaj moj poklon od srca vrlo potreban. To je Jana Voda, to je prijatelj naše emisije. Dobro. I baš imuno za tebe. Hvala ti puno. Dakle, odmah ću to... Da znaš šta ćeš koristiti. Hvala puno. Hvala Jani. Hvala Jani. Neki je čisto od tih gotivnih španaca, sam dodala na neki sličan fazon. Jani Di. Mi smo? Jani Di. Yo man, jesmo to mi, izvinite. Evo nas, ne. I Nir nam ne treba. Evo, mi smo se malo ispričali, tamani o boksu i o svemu tome. Vratila sam se na trening, dragi gledalci, samo ću to da vam kažem. Bre, majko, čuješ i... to je nešto moje. Osjećavam se mnogo bolje ljudi, pošto se u ovom vremenu lošujem, da kažem, ovih virusa i svega. Ja se zapitala, znaš, razmišljala sam da li da se istetoviram, da li da promijenim boju kose. I onda smo odlučili da odem na trening, kao ajde da izbjegnemo. Ja mislio da si te minđuši stavila kao zbog ono balansa, kao... Debalansirana sam po ovoj minđuši, pošto imam samo jednu. Ginjem na lijevo, vas da to mislim. Ništa, stavi ranac na desno ranac, znaš. Ali eto, trening je dobar, sad ste imali priliku i vidite kako izgleda taj momak i kad se oznoji, kad je teško i kad se boksuje. Ali dobro, trening kao sastavni dio života tvog, pretpostavljam, nađeš vremena i umor ovih obaveza. Trudim se, da. Iako je to često teško, snimanja me izbacuju jako iz takta. I nije treniranje redovno i bavljanje sportom kompatibilno sa glumom nikako.
Pogotovo zbog ishrane i zbog promenjenog bioritma snimanja koja počinju ili počinju u 4-5 ujutru i se završavaju u 6-7 ujutru. I onda to nekako izbacuje konstantno iz... Nije. Bitno je za trening dobar san i dobra klopa. Ja te totalno razumem i meni svi govore kao, brate, kao moraš da treniraš, moraš ovo. Ista priča. Jer, brate, vidi, čak i pored tog snimanja i vremena koje ti potrošiš, ti se, brate, psihički pripremaš, mozgaš non stop, istrošiš se, brate, nema tu, ono, baterija je, znaš... Slažem se, slažem se. Jeste Duracell, super i sve. Ali evo, smrš sam ovih dana, viš. Ma dobar si, bre, to. Mnogo mozga, razumiš. Pa se trošiš. Da, bre, brate, ko krang, ono. Vratite mi moje telo. Ali pazi, izvalio sam, pravo ti kažem da mene nekako vuče i često idem i preko svojih, ono, i kad sam umoran, jer sam skapirao da... Ono, umoriš se ti fizički na treningu, ali izlučiš taj hormon koji te, brate, digne ti, ono, psihičko stanje ti digne. I onda lakše podnosim sve obaveze, pa makar i umoran otišao i odradio trening sa 60%, kakav god. I teško mi bude, ali osjećam benefite naredna 24 sata. Znači, digne mi sistem i lakše mi bude i da odigram predstavu i da teško mi je da uklopim, umoran jesam, ali mi diže sistem non stop. Evo ga, evo ga. Zato je dobio licencu, brate. Pa da. Odmah je počeo daje savjete, znaš, da utiče. Pa jeste, majke mi. Trening stvarno dobro, makar i lagani trening pomaže, diže sistem. Meni imamo lakše. Da, čujem, evo. Da, čuju. Čuju. Eto, da odradimo još jednu paralelu, a to je pozorište ili film. Šta može tebi više odgovara nekako, da li ta forma ili... Više volim pozorište. Da. Da, to je nekako... Ne kažem da ne volim film, ali pozorište je nešto što me... Luči i tebi i hormoni tu, verovatno, je li to to? Da, luči mi i na snimanju, ali pozorište je zapravo pravi osjećaj, po meni. Mislim da... Ne postoji ništa, ni jedno snimanje, niti set, niti taj neki moment. Gledamo s tehničke strane, izvođenja i toga koje momente ti treba kao glumac da ispratiš što se tiče kamere i toga. U pozorištu imaš neke druga pravila, ali ti nikada u filmu i na seriji nemaš kadar koji traje sat vremena. Kadar jedan, da nemaš, je li tako? Ne postoji. A pozorište, pogotovo ako imaš momena da imaš predstavu ili ulogu da si konstantno na sceni, celo trajanje predstave, ti, brate, ne možeš da izađeš iz tog lika i ti si taj lik. I ta publika koja momentalno reaguje... To tek, znači imaš konstantan, impuls. Da, konstantno ti se vrati odma reakcija i osjetiš. I to je neki feedback. Znaš na čemu si, ono... Tako je. Ali je poenta zapravo meni je zanimljivije, si duže u liku si, brate, nisi, znaš, ti u kadru kad snimaš, stop, sad sam trojpec opet. Ali tamo nisam, znaš, tamo sam na sceni, non stop sam na sceni u nekim predstavama i sve vreme sam taj neki lik. I onda je to me zadovolj, nekako mi je to izazovnije i nekako me vozi me, radi me. A u kojoj se nisam najviše učao sad? Ono, imam u Raljama života, tiho teče Mississippi, bio si ovaj Bal, ako sam pravilno izgovorila. Bal, Brechtov Bal, da. Da. Gdje si možda najviše upao, ajde da kažem, u koji lik? Pa, ne znam šta bi ti rekao, svaka predstava ti je negde za sebe. Mora upadneš ti u sve. Daj nam definiciju zapravo. Pita gde si već u lovu uzao, to je teo. Ne, ali stvarno kao definicije ljudima shvate. Sam si rekao kao na pozorištu, stvarno jesi taj lik. Da. To jeste u pozorištu. A možda šta si najviše doživio, možda nešto vidio sebe zapravo. Pa na primer, volim da igram Crnu kutiju. Volim da igram Ralje. Eto, znači, tako se nekako napravilo. Mislim, ja volim zapravo da igram sve, ali negde me nešto manje ili više zadovoljava i ispunjava. Ali eto, sad namestilo se tako da Ralje volim stvarno da igram. I vidim da ću voleti da igram Ralje. I mislim da ćemo igrati dugo tu predstavu, imam predispozicije. A također Crnu kutiju, koju nisam učestvovao u procesu, nego sam uskočio pre dve godine da igram. I zavoleo je mnogo i obožavam da igram. I igrat ću u Crnoj Gori sad, u decembru idemo, imamo tri predstave, tamo igramo, tako da. Gdje? Ajde, kada ješ pričao? U Podgorici, u Nikšiću i u Kotoru. Najveće. 4., 5., 6. decembru.
tri velika grada, eto, ako slušate vi moji dolje, znate gdje trebate da idete. Dođite. Mogla bi javala, pošto živim iz Beogradskog gramskog malestra, možete mogli bi dođe neku trebu. Brate, da, kad smo već ovdje, moji, tvoji, to, reci mi, brate, kako praviš tu granicu između Beogradskog dramskog pozorišta i drame u Beogradu, ono, kolega, na ulici, znaš. Kako ste stala i kako bi ja napravio... Pa ne, nego, znaš, ta granica, ono... Ta granica ne postoji, brate. U prevodu, brate, koliko ti tu zapravo glumiš, ono, ili je sve to, brate, tako ne izvrte? Pa, mislim, da, moram, trudim se da glumim. Mislim, sve to što glumiš, zapravo mora proživiš ti to. I to je, gluma nije... Mi jesmo glumci, ali gluma se ne glumi, gluma se živi. U tom trenutku, mislim, barem bi tako trebalo. I kada je tako, onda je to istinito i onda ti prebaciš u pozorištu tu rampu i dobaciš do onoga kog te gleda, a na filmu, u kadru, preneseš to da neko ko to gleda može da osjeti kao istinito. Tako da, nema tu, između glume i života, nema granice uopšte. To je jedna ista stvar. U pozorištu... Što kažeš, glumiš i onda ideš ulicom i neko ti kaže šta glumiš. Da. Koje priče? Znači, čekaj, brate, šta glumiš ti, brate, šta glumiš, znaš? Da. Znači, i on je neka tu uloga i tebe vidi ko neku ulogu. Pa zar nismo svi neke uloge i u životu koje se menjaju sa zrevanjem našim, na primjer? Eko, ovi režiseri, mamice, znaš kao mi smo uloge, ovi režiseri, mamice. Svi mi igramo neke uloge, ja mislim. Šta sam što te pitam, koja ti je najdraža koleginica? Si mi okej, ono kao čiju glumu najviše ceniš, onako da ti se dopada kako... Pa ima ih dosta i sad ne bih da, pošto ne bih da nek izdvajam, imam... Ne, par. Pa, mislim... 4, 5, 6, 7, 10. Između 10 i 160. Da, pa... Ima zaista, mislim da imamo jako dobru sada, imamo dosta dobrih mladih glumica. I eto, sad iz pozorišta bi, eto, izdvojio se, provodim dosta vremena sa njima i sarađujem dosta. Vanja Nenadić, Dunja Stojanović, Iva Ilinčić, eto, to su mi iz Ralja koleginice kojima igram. Vesna Čipčić, moja majka, naša starija koleginica. Ali podjednako mlada kao i mi u duši. Ne znam, sa Brankom Katićem, igram sutra Mississippi i prek sutra Branka Katić je takva jedna legenda, takva jedna institucija. 45. bloka, legendica naša. Da, institucija. Baki je taka legenda, to je nevjerojatno. Evo te, bre, da vidiš ono u bloku, to su joj dvospratnice do Save, mi ono crtamo grafite, izlazi Brankina Kevak. Uf, one u G zgrade, one dvospratne, najjače, ja bih voleo tu da... Tebra, vidi, iza nasipa odmah. Meni falilo 30.000, htio sam se ubiti. Majke mi. One su najjače zgradice. Evo, brate, reci, izađeš, prošetaš. Kunem ti se, jedino da bi mogu da zamislim da nisu šumice. Pustiš dete, brate, nema ono neki tu na motoru, sad kolima. Stavno, ne, 45. blok, in my heart, for life. Dobro, brate, znači, eto, hvala ti na informacijama. Da pričamo o još nekim saradnjama. Našao si se isto nekim velikanima i ulogama i sve to. Evo, recimo, baš Senki na Balkanu sam je pao na pametaj neki Žarko Lavušević. Mislim, ima tu toliko ljudi, nije sad kao da izdvajam nešto, nego eto, palo mi je to još kad smo gledali Senki na Balkanu. Koja je možda to saradnja koja ti je najviše značila ili možda neki velikan, neki veliki glumac koji nije bio inspiracija, ne mogu tako da se izrazim, nego jednostavno da voliš toga nekog glumca ili kolega. Definitivno, odmah. Nemam mnogo da... Iako pomenulo si Žarka Lušića, koji... Eto, imao sam 2-3 kadra sa njim, 2-3 scene. I divan je kolega, stvarno. I jako je onako... Pusti da imaš svoj kadar i nekako je skroman je. Ja to jako poštujem kod njega. A veliki glumac, stvarno. Veliki glumac. Ali pre svega mi je to... Obeležio me, u duši me obeležio Glogovac nekako. Glogovac mi je... Proveo sam dosta vremena sa njim. Konstantno smo bili vezani na tim snimajućim danima. I izdružili smo se jako dobro. Baš mi je postao dobar prijatelj. I to kad je otišao, kad nas je napustio,
bukvalno me bolelo kao da sam ono... Ja ne mogu da ti opišem, kao da mi je neko najrođenije otišao ko... Ne znam kako bi ti opisao. Znači, nemam ošto da napravim, da potpuno... Ne znaš kako da nastaviš ono... Pa, mislim, znam ja da mi svi moramo da nastavimo posle svih tih odlazaka nekih dragih ljudi, ali me baš bilo... Ja sam tad bio na Kopaoniku radio. To vreme kad je... Ja sam bio na Kopaoniku i nisam mogao da dođem na sahranu. I ja kad je... Kad je bila sahrana, ja sam se popeo bio... Radio sam tamo u dečije predstave i bio instruktor u teretani. To je neka bila taj neki period čudan, pre južnog vetra, znači pre nego što će izađe južni vetar. U Grandu? U Grand Hotelu, da. U Grand Hotelu. Pa ima teretan, tu sam bio kao instruktor i radio igru predstave u Grand Hotelu u dečije. I u svakom slučaju poenta priče je da sam tad, pošto nisam mogao da napustim jeli, u tom trenutku to gde se nalazim, sam otišao na Pančićev vrh i napravio jedan oltarčić ovako mali od snega. Kupio bio sveću i zapalio sveću i pljugu za mene i njega i spalio na Pančiću. Tako sam nekako obeležio i bilo mi teško što nisam mogao da budem na sahrani. Brate, ja ono, majke mi uvek, pa evo da kažem, brate, sjebem se kad god, brate, znaš, naleti film neki ili pomislim na njega samo. Znači, nekako, ne mogu da verujem kakva to, brate, faca je. Da, velika faca je. Koliko je ono u nama, ono bio, znaš, deo nas, majke. Najveći gubitak, naravno, za njegove najbliže, ali veliki gubitak za sve nas. Jer nećemo, to je minus, naravno, za umetnost, za kulturu, za kinematografiju, za pozorište, to što ga neće više biti u prilici da ti da neku novu ulogu. A naš, ono, sve njegove uloge su bile ono da gledaš po 10 puta i da svaki put nešto novo naučiš da vidiš i on stvarno je bio genijalac. A pre svega, nevjerovatno kako je njegova ljudska veličina ispratila njegovu glumačku veličinu. To se ne dešava često. Eto, to iz mog nekog iskustva. Tako da je meni baš zbog toga on bio, on mi je nekako, što ti kažeš, obeležio. Iako je ta uloga jednostavno nije sad, vezalo nas je to i bili smo dosta spotakali. To je iznad uloge, ta vaša povezanost. Da, povezali smo se jako brzo, jako smo bili ono, baš sam nekako ga, bio mi blizak, jako. Mislim, ono, tu je on sa nama i dalje. Da. Hvala na tim lijepim riječima, stvarno, za veliku ljudinu. Evo, mi malo da presječajemo sa nekom muzikom. Imamo ovdje Mikri Maus i Monogamija, Mojne s nama. Tu si i ti, zato je to ovdje bio na Monogamije, skoro bilo je zanimljivo, baš. Mikri, moj brat. Tako da reži, ako može, Mojne s nama. Vratili smo se, dragi gledalci, bilo malo Mojne s nama. Da, vratili smo se. Vratila sam se. And I'm back, yo, and I'm back, yo, and I'm begidi, begidi, back, yo. Uglavnom, evo, polako se približavamo kraju naše emisije, dragi gledalci, još tipa 7-8 minuta. Ja bih pitala, mjesto i uloga kinematografije u Srbiji, pojava filmskih centara, šta se zapravo dešava? Da li ima sad podršku i pozorište? Da li, pošto su u kinematografiji dosta toga promijenilo, unaprijedilo se koprodukcije, sve to što je zapravo iza kamere. Da li pozorište ima dovoljnu podršku, da li treba još više? Čisto neka realna priča. Mi smo pričali o tome kad su bili Viktor Savić i Aleksandar Radojičić. Pričali smo o Boško Buhi, pričali smo o raznim nekim stvarima koje su vezane za podršku. Pričala si. Ne, ti si ti bio kolega. Šta? Izvinjavam se. Izvinjavam se kolega, ja sam nešto bilo uvidjeti. Imao sam koronu, bre, vato. Ti si prosto sa mnom i kad nisi tu, šta da ti radim? Uvijek si u misli. Šalim se, hvala. U glavi si mi, ali... Tvoje prisustvo se osjetilo sigurno, iako nisi bio tu. Dino, Dvornik je u kući. Eto, ta podrška možda, da li je treba da je bude više čisto neka? Ja mislim da nikad dovoljno podrške za pozorište i da koliko god se menjalo i na bolje, pozorište zaslužuje i uvijek treba više. Jer je pozorište
nije toliko profitabilna stvar kao što snimanje zna da bude, odnosno za produkcijski gledan. Tako da, pogotovo što mi u Beogradu imamo 7 pozorišta, ako se ne varam, a to je na grad od 2,5 miliona ljudi jako malo. Ja da ne računam alternativne scene kojih ima još možda 3, ali to je jako mali broj. Tako da, ako već je toliko mali broj, onda treba, znaš, u taj mali broj onda makar pomoći maksimalno. Nama je sad konkretno za BDP pričam, je neka renesansa od preprošle godine, od kad je došao na čelo uprave Jugrad Ivojević. Tako da, nekako BDP zadnje 2 godine počinje da se izdvaja. I to i sad po drugi kolega čujem i onako tako je nekako na neki način nešto uveo je nešto novo. Jug i onako imamo taj moment da se rade, dolaze veliki reditelji da rade predstave i konstantno su neki novi projekti. Znači, dobro radi BDP produkcija. Ali mislim da, naravno, pomoći pozorištima nikad dosta i stvarno mislim da treba o tome više da se razmišlja. Tako je. Da, vidiš, u svakoj metropoli svetskoj uvek je taj teatar glavna znamenitost grada. A kod nas, ono sad što si rekao, 7 pozorišta na broj stanovnika, podeljeno sa koliko splavova u gradu, razumeš koji program u stvari se pohađa, ono posećuje. Pozorište bi trebalo da je deo društva, ono na najvišem stepenu. I ono, kao i jedan deo obrazovanja istih tih građana i onda to je u stvari ponuda samog grada, jer kad god se reklamira Beograd i Srbija, reklamira se po provodu, po hrani i po splavovima, razumeš? Samo kad bi se to promenilo... Tako je, slažem se. Super si to rekao, sviđa mi se jako. Ja sam najjači, bre, brate, razumeš? Da, jeste, upravo si potpuno. Da, to je to. Dobro bi bilo kad bi bilo pozorišta, barem koliko je splavova. Eto, ne mora više. Eto, koliko ima po ovih splavova i barova, da toliko bude pozorište. Mogli bi, na primjer, na svakom splavu, razumeš? Da naprave po scenu. Da, brate, ono kao, ne znam, taj splav, ono, tačno u 15 do 3 noću, kao prekida muzika i kao pada reflektor samo na jedan par na određenog gospodina i gospođicu. Koji kreću scenu neku. I kreće scena, kao, šta radiš posle, kao, znaš? Znaš, kao 20 minuta, neka dramica. Da, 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 neki performans, da. Da, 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 i onda kao nastavlja DJ, brate. Si li primetio možda dolazak mladih ljudi u pozorište? Jel vidiš možda da dolazi mladi svijet, ajde da kažemo? Iskreno te kažem, vidim. Ne znam, što je najgore, ima pozorište... Malo je sad ova korona, iskreno ti kažem. Tu čujem po ljudima koje poznajem da malo vole ljudi, ali izbjegavaju malo da dolazi. Iako pozorište stvarno prati, ima ono... norme pod kojima se ulazi, merenje temperature i maske non-stop i odvojena. Znači, nije pun kapacitet gledališta, nego je 50% ili već koliko. Sve to napor nekako. Pa da, ali nekako ljudi, nešto, znaš, nije baš da će na prvu loptu da odu u pozorište, jer je to skup ljudi i onda sa korona je što bi se izlagali riziku i tako dalje. Ali mlade ljude, da, više nego što bih očekivao, iskreno. Ali mislim da je to upravo zato što pozorišta imaju neke, nazovimo, manje ili više popularne glumce među mladim ljudima koji zapravo privlače mlade ljude. Znači, samim podmlađivanjem ansambala pozorišta, odnosno dovođenjem mladih glumaca, vi zapravo dobijate neku novu... Publika se vezuje za nekog i onda će doći da gleda tebe u pozorištu. E, tako privlačiš ljude u pozorištu. A pohvalio si taj ansambl novi, novi dobri neki mladi ljudi. Pa mislim da je Jug napravio sjajno, da on je primio 18 mladih glumaca, što na paušal, što za stalno, ali je podmladio jako ansambl i mislim da ubira plodove toga. Mislim da je to jako dobra stvar što je uradio, tako da... Eto, mi smo stigli do kraja naše emisije. Damn, homie. Hvala ti što si bio naš gost, što smo se baš fino ispričali. Hvala vam što ste me zvali i što ste napravili prijatno. Samo da ti kažem, brate,
javljaju ono na četu kao da gostuješ u ponedeljak. I ja rekao, brate, zar dečko nije bio 40 puta u emisiji? I mislim, ironično, pošto druže, zovemo te ono jedno 8 meseci da dođeš u emisiju. Jedno 40 puta ti se ime provlačilo. Ja sam poludeo tebe na kraju, rekao odlično. Nije, majke me, nije. Slušaj, znaš šta se desilo? Prvo mi je, nije 8 meseci sigurno, kad smo, da, kao 10 je. Ali dobro, kad smo se čuli prvi put, tad sam stvarno bilo to ralje, premijera, nisam mogao nikako. Dobro, tad je pričala. I treba sam prošle nedelje, sam ja napravio problem. Ja sam napravio problem i sam rekao, ponedeljak, kad sam čitao, ja nisam mogao da verujem šta se desilo. I to si ti, bre. Ne, ne, to sam ja. To je ono, ponedeljak, petak, to je on isto. Ponedeljak, ja rekao, utorak sam trebao, ponedeljak sam rekao. Ali mi smo to riješili i ovo se desilo, ova emisija. Mi bi za kraj ekipe emisije Špic vam servira renesansu Beogradskog dramskog pozorišta. Vidite što se tu dešava, a tebi hvala. Izvini, molim te, za tih 8-9 meseci, evo, sad sam tu, hvala na pozivu. Ostavio si utisak svakako. Da. Ljudi, vidimo se sutra, isto vrijeme, isto mjesto. Trojpec, hvala puno. Hvala vama. Ide li režija? I'm